Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate još jednu emisiju Pravom u centar. O večerašnjoj temi više u uvodnom prilogu. Dobroveče i dobro mi došli. Kazna je nekad bila jedina, a danas je samo jedna, ali osnovna mera reagovanja društva protiv učinilaca krivičnih dela. Kazna prema svojoj suštini predstavlja društvenu reakciju protiv kriminaliteta kao opasnog asocijalnog ponašanja, ali istovremeno kazna je i pravni institut koji ima svoje obeležje. Ta obeležja kazne uglavnom su specifična za kaznu, ali neka od njih su zajednička i za sve druge krivične sankcije. Prema svojoj suštini kazna je prinudno oduzimanje ili ograničavanje sloboda i prava, ali ona u isto vreme predstavlja opšte moralnu osudu, socijalno-etički prekor koji društvo upućuje delikventu zbog učinjenog krivičnog dela. Stoga je jedna od najvažnijih uslova za izricanje kazne da je krivično delo izvršeno od strane čoveka kao krivca. Jedan od najbitnijih elemenata u pojmu kazne je njena određenost u zakonu. Načelo zakonitosti odnosi se kako na propisivanje kazne, tako i na njeno izricanje. Kaznu karakterišu i neke druge okolnosti, tako da je može izreći samo sud u zakonitom sprovedenom postupku. Ona mora biti lična i da pogađa samo učinioca krivičnog dela, zatim humana, to jest da odgovara težini izvršenog dela i stepenu krivice učinioca, čime se ostvaruje princip pravičnost. Zatim kazna mora biti opoziva i popravljiva kako bi se u slučaju sudskih zabluda ili u drugim opravdanim situacijama kazna mogla opozvati. Ostanite uz emisiju Pravom u centar, pričat ćemo o kaznama, vrstama i uslovima za njihovo izricanje. Ko je večeras zadužen za priču na ovu temu i ko će odgovarati na sva vaša pitanja, pogledajte u prilogu koji sledi. Advokat Nemanja Lukić je partner u advokatskoj kancelariji Fila. Rođen je 1985. godine u Sarajevu. Diplomirao na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu 2008. godine sa prosečnom ocenom 9.60. Od 2009. godine zaposlen u kancelariji Fila, prvo kao pripravnik, a od 2011. godine kao advokat. U imenik Advokatske komore Srbije upisan 2011. godine. Tokom svoje prakse angažovan je u parničnim i krivičnim predmetima pred sudovima Republike Srbije i Bosne i Hercegovine. Uža oblast interesovanja – građansko pravo. Tečno govori engleski jezik. Nemanja Lukić, gost studije emisije Pravom u centar. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našli. Večeras jedna malo drugačija tema, pravimo zaokret u odnosu na prethodne emisije, ali čini mi se da ste vi sjajan sagovornik na obe od tema. Počet ćemo sa odlaganjem krivičnog gonjenja, a onda u naknadnoj fazi ćemo preći i na kazne, jer mislim da bi trebali da pričamo i o jednom i o drugom u isto vreme. Kad kažemo odlaganje krivičnog gonjenja, šta to u nekom pravnom smislu znači? Pre svega ja se nadam da ću uspjeti da odgovorim na sva vaša pitanja i na pitanja naših gledalaca, nadam se da će ih biti u ovoj emisiji, jer je tema zaista interesantna, ali ja se nadam da gledalcima baš i neće biti preko potrebno, jer ako im bude potreban savjet iz ove oblasti, znači da su u nekom problemu. Odlaganje krivičnog gonjenja je jedan od relativno novih instituta u našem pravnom sistemu. On predstavlja mogućnost praktično dogovora između javnog tužioca i učinioca krivičnog dela da se krivično gonjenje odloži, odnosno da se protiv lica ne vodi krivični postupak ukoliko sa tužilaštvom postigne dogovor da izvrši neku od zakonom propisanih obaveza. U praksi ta obaveza je najčešće uplata određene novčane sume koja je takođe proizvod dogovora tužilaštva i okrivljenog u dobrotvorne svrhe, naknada štete oštećenom ili neku drugu meru koju tužilac može da predloži. Sad, ko od učinioca krivičnih dela ima pravo na ovakvu vrstu dogovora? Naravno, pošto sad morat ćemo da napravimo jedan korak unazad. Zašto? Zato što krivično pravo samo po sebi treba da bude pravično i ono je i stvoreno u društvu i u pravnom sistemu kako bi se određena lica koja ne poštuju baš pravila koja su propisana u društvu, kako bi bila kažnjena za to neko nepoštovanje pravila. Pošto je krivično pravo takozvani ultima ratio ili poslednje sredstvo kojem društvo utiče na pojedinca da poštuje pravne norme i norme uopšte društva u celini,
onda i njegova primjena treba da se odnosi na samo određena najteža ponašanja, najteže oblike ponašanja. I u tim najtežim oblicima ponašanja opet vršimo neku klasifikaciju, zbog toga i postoje različita krivična dela sa različitim krivičnim sankcijama, odnosno različito propisanim krivičnim sankcijama, pa postoje neka, ajde da kažem, uslovno blaža krivična dela za koje je propisana neka blaža kazna. U slučaju odlaganja krivičnog gonjenja, pošto u konkretnom slučaju, odnosno u najvećem broju slučajeva, lice koje zaključuje takozvani sporazum o odlaganju krivičnog gonjenja sa tužiocem je po pravilu izvršio delo koje mu je stavljeno na teret, tada je zakonodavac odredio da ne može baš svaki učinilac da zaključi taj sporazum, pa se ne može očekivati i ne bi bilo ni pravedno ni pravično da recimo ubica zaključi neki sporazum sa tužilaštvom, te on praktično i ne bude osuđen za krivično delo. Zbog toga je zakonodavac propisao uslov da je maksimalna kazna koja je propisana za određeno krivično delo, a za koje se može potpisati sporazum, kazna zatvora od 5 godina. Dakle, samo za ona krivična dela za koja je propisana kazna zatvora u trajanju do 5 godina može biti predmet zaključenja sporazuma o priznanju krivice. Sva ta krivična dela koja izlaze iz tog okvira od 5 godina kazne zatvora ne mogu biti predmet zaključenja sporazuma o odlaganju krivičnog gonjenja, i lice koje je izvršilo neko delo ili kome se stavlja na teret neko teže krivično delo ići će u sudski postupak i bit će naravno kažnjen za svoje delo. Ovaj institut je, ajde da kažemo, verovatno za gledaoce koji se susreću sa tim nekim blažim oblicima krivičnih dela, a ti blaži oblici krivičnih dela jesu recimo lake telesne povrede, ugrožavanje bezbednosti javnog saobraćaja sa nekom lakom telesnom povredom, krađa i tako dalje, davanje na izdržavanje takođe, su krivična dela gde se najčešće u praksi zaključuje ovaj oportunitet krivičnog gonjenja. I za učinioca, odnosno, ajde, on nije učinilac, on je osumnjičen u toj nekoj fazi postupka, on sa tužilaštvom može da se dogovori da zaključi taj sporazum i on se neće smatrati osuđenim za to krivično delo. Dakle, doći će do odbacivanja krivične prijave, pošto je redovan tok postupka, da policija ili oštećeno lice ili bilo koji građanin, pošto je po krivičnom zakoniku i zakoniku o krivičnom postupku svaki građanin dužan da prijavi izvršioca krivičnog dela, podneće bilo policiji, bilo tužilaštvu krivičnu prijavu. Ukoliko tužilaštvo postigne sporazum sa okrivljenim, tužilaštvo odbacuje krivičnu prijavu, a okrivljeni izvršava tu neku obavezu koju mu je tužilaštvo dalo. A šta u slučaju postizanja sporazuma koji sam po sebi sadrži i određene radnje koje učinilac treba da preduzme? Evo, rekli ste da uplati recimo neki iznos u određeni fond i taj neko to ne uradi. Šta se u tom slučaju dešava? U tom slučaju se nastavlja krivično gonjenje. Dakle, lice nije, ostavlja se obično rok da u nekom, bilo u jednom novčanom iznosu. Ja sad govorim za uplatu u dobrotvorne svrhe, pošto je to najčešća obaveza koju na sebe preuzima učinilac krivičnog dela. Ukoliko on to ne učini, protiv njega će tužilaštvo nastaviti krivično gonjenje i smatraće se kao da taj, da kažemo, dogovor nikada nije postojao i dalje se ide u postupak. Znači da to odbacivanje krivične prijave dolazi nakon ovog roka, jer u suprotnom ne bismo imali pa tako je, država je u krivičnom postupku je sa jedne strane država u obliku javnog tužilaštva i ona je prosto rečeno jači subjekat u tom nekom međusobnom dogovoru i ona je rekla: ajde ti fino prvo meni odradi ono što sam ja tebi dao da odradiš, uplati nešto u dobrotvorne svrhe, nadoknadi štetu ili preduzmi neku drugu radnju, kad ti to završiš ja ću onda odustati od krivičnog gonjenja, i to je u praksi tako. Oportunitet je nešto što se u proteklih par godina kao institut primenjuje. Pretpostavljam da su efekti u materijalnom smislu dobri i da u tom smislu se sad prikupljaju na taj način neka sredstva koja do sada nismo mogli da prikupimo na ovaj način. A koliko se taj institut kao tako pokazao u onom smislu postizanja efekta koji sankcija kao takva treba? Jer u ovom slučaju, koliko sam shvatila, sankcija izostaje. Tako je. Učiniocu krivičnog dela se da mogućnost da uplatom određenih sredstava kompenzuje ono što je kao takvo uradio. Ima li povratnika? Da li na neke to ne ostavi dovoljan efekat, pa oni u tom smislu smatraju da su olako prošli, sa nekolicinom novca rešili problem? Kako se to pokazalo u praksi? U praksi se to pokazalo kao jako dobar institut. Zašto? Zato što se upravo i primenjuje na ta neka blaža krivična dela, gde se, ajde da ne kažemo po pravilu, ali najčešće pojavljuju lica da, ajde da kažemo, svakodnevni građani, svakom se može desiti da ima neku saobraćajnu nezgodu gde neko ima neku laku telesnu povredu. I obično su to lica na koja, pošto, ajde opet jedan korak unazad, svrha propisivanja krivičnih sankcija je da se utiče na učinioca krivičnog dela da u buduće ne čini krivično delo, odnosno da se utiče na druga lica, odnosno na društvo u celini, da videvši tu, da kažemo, njegov primer gde je bio kažen, da druga lica ne čine krivična dela. Pošto u ovom konkretnom slučaju ta kazna, odnosno krivična sankcija, ne mora da bude kazna, izostaje.
postavlja se pitanje da li svrha može biti zadovoljena, a i svrha tog nekog oportuniteta krivičnog gonjenja jeste takođe da se prvo ne pokreće ceo državni aparat za vođenje nekog krivičnog postupka, već da se skrati ekonomski prevashodno i da se rastereti i tužilaštvo, da se rastereti i sud, da se napravi jedan presek i kaže se ajde, evo ovde postoji uslovi da se i zadovolji neka svrha, a svrha jeste opet plaćanje nekog novčanog iznosa, bez obzira što taj novčani iznos ne ide državi, nego ide u neke dobrotvorne svrhe. To se pokazalo u praksi kao jako dobra preventivna mera. Ne mogu sad, tražim pravnu reč da me kolege posle ne bi nešto negativno komentarisali. Dakle, to je neka, ja ne mogu nazvati ni sankcijom, neka mera koja utiče na učinioca krivičnog dela da u buduće ne čini krivično delo, i u praksi se pokazala kao jako dobra. I veliki broj, evo ja sad iz ličnog iskustva, veliki broj klijenata želi da zaključi taj takozvano odlaganje krivičnog gonjenja, ili mi ga popularno u branši zovemo oportunitet krivičnog gonjenja. Zašto? Zato što krivično-pravna osuda ostavlja neke posledice. Prvo, kad vi budete osuđeni i za najbanalnije krivično delo, vi ćete se smatrati osuđenim licem. Da, i ulazite vjerojatno u neku krivičnu evidenciju. Ulazite u krivičnu evidenciju. Svako lice koje želi da se zaposli, obično prilikom apliciranja za posao, mora da dostavi izvod da nije kažnjavan, da se protiv njega ne vodi krivični postupak. I sve su to neki razlozi koji ljude najčešće nagoni da, kako se kaže, zaključe taj oportunitet krivičnog gonjenja. Sa druge strane, opet, jedan broj učinilaca krivičnih dela prosto nije materijalno dovoljno jak da može da isplati neke novčane iznose koji su kreće negde u rasponu od 30.000 pa na gore. Nažalost, ja sam se zaista... Jel imamo gornji limit? Pa sad, to je jako interesantno pitanje. Ja kao advokat, naravno, obično zastupam okrivljene ili osumnjičene. I tužilaštvo ima neke svoje interne akte koje niko od branilaca nikada nije video i koji na osnovu nisu nikada, njih određuje visinu. Određuju visinu, određuju vrstu dela za koje može da se zaključi oportunitet krivičnog gonjenja, iako je sam zakon definisao da se oportunitet krivičnog gonjenja može zaključiti za ona krivična dela za koje je propisana kazna zatvora do 5 godina. Međutim, tužilaštvo iz nekog njima znanog razloga pravi praktično selekciju tih krivičnih dela i za neka krivična dela, recimo, ne želi da zaključuje oportunitet. Bez obzira što je zakonski to kazna moguće. Do 5 godina. I ja mislim čak da i komora reagovala tim povodom, međutim, nikakav odgovor niko od kolega, ni ja sam nisam nikad dobio od tužilaštva da mi daju prosto spisak da ja znam klijentima da kažem kad dođu kod mene da li možemo ili ne možemo da zaključujemo oportunitet krivičnog gonjenja. Možda se tužilaštvo rukovodi nekim internim načelom pravičnosti u smislu koja dela bi bilo opravdano. Možda je zakonodavac u momentu kada je ovakvu jednu mogućnost davao možda prevideo što je predvideo samo sankciju, odnosno visinu kazne kao taj klasifikacioni trenutak. Jer u tim delima do 5 godina vi ste malo prepomenuli krađu. Jeste. Onako postoje se, evo sad pričamo kod dva građanina, koliko je opravdano da neko ko je krao, ne snosi sankciju i ne uđe u krajnjem slučaju tu krivičnu evidenciju, sutra zasniva radni odnos. To što neko ima sklonost ka krađi nije baš preporuka. Nažalost, opet, taj institut je uveden u naš pravni sistem iz Sjedinjenih Američkih Država. Sjedinjene Američke Države su u stvari jedno utilitarističko društvo koje je jako praktično i oni, želeći prevashodno da smanje svoje izdatke za pravosuđe, su izmislili nekoliko jako interesantnih instituta koji se danas malo ne u celoj Evropi, ajde ne kažem svetu, zbog različitih pravnih sistema, ali u Evropi primenjuju. To su sporazum o odlaganju krivičnog gonjenja i sporazum o priznanju krivice. A ja bih o tome malo kasnije pričao, pošto naši gledalci verovatno i mešaju ta dva pojma. Dakle, taj institut je uveden u naš pravosudni sistem prevashodno da bi se smanjili ekonomski, da bi se država prosto rasteretila nekog ekonomskog tereta koji ima na leđima i da bi se omogućilo rasterećivanje tužilaštva. Sad ja, da ne bih ulazio u neku dublju priču, pošto je ovde i dalje na snazi neka reforma pravosuđa, sve se to smišljeno radi i postoji neki sistem. Tužilaštvo, kad, opet po zakoniku u krivičnom postupku, tužilaštvo je data diskreciono praktično mogućnost da sa nekim zaključi, a sa nekim ne zaključi oportunitet krivičnog gonjenja, što je opet... Znači, faktički, finalnu odluku o tome, predlog, očigledno, može podati svako ko ispunjava ovaj prvi formalni uslov u skladu sa zakonom. Ali ipak je odluka na samom tužilaštvu. Na samom tužilaštvu. Jel su dužni oni ako odbiju takvu vrstu mogućnosti da obrazlože? Ne, nažalost ne. Oni mogu prosto da kažu mi ne želimo da zaključimo. Jer iako to... Iako u samoj imenu tog instituta se pominje sporazum, to se u praksi svede na ponudu tužilaštva.
i vi prihvatate ili ne prihvatate. Nije sporazum, sporazum, tako je. Sporazum obično podrazumeva da se vi, ja sad nešto dogovorimo, da to bude neki, da kažemo, kompromis između onog što ja želim i onog što vi želite. Ali u konkretnom slučaju, kada se zaključuju ovi sporazumi o odlaganju krivičnog gonjenja, to se u praksi svede na ponudu tužilaštva. Tužilaštvo vam ponudi, ne znam, niste davali izdržavanje, uplatite 80.000 dobrotvorno. Ili, evo radite kad smo kod nedavanja izdržavanja, koje je jako često krivično delo u praksi, tu je recimo mera koju treba da preduzme okrivljeni da plati dospela potraživanja po zakonskom izdržavanju i ukoliko on uplati sve što duguje, onda će tužilaštvo da odustane od krivičnog gonjenja. E sad, moram da vas pitam, odlično što ste pomenuli sporazum o priznavanju krivice, jer zaista ima puno permutacije u tom smislu. To se sad po novom zakonu o krivičnom postupku zove sporazum o priznavanju krivičnog dela. Odlično, i to ćemo da raščistimo u narednim minutima. Ono što me interesuje, a vezano još uvek za oportunitet, čini mi se da je potrebno da se kumulativno ispuni više uslova. Za početak, stalno mi pominje to sumnjičenog. Da li pre tog zaključenja, tog oportuniteta, prethodi neko priznanje krivice? Da li u tom smislu neko treba da kaže da jesam to uradio, evo ne morate da utvrđujete, da imate troškove po tom pitanju, niti bilo kakve radnje, ili to čak nije ni uslov? To nije ni uslov i to jeste razlika između tog sporazuma o priznanju krivice i sporazuma o odlaganju krivičnog gonjenja. Kod sporazuma o odlaganju krivičnog gonjenja uopšte ne dolazi de facto do... Ne ulazi se uopšte u pitanje da li ste vi krivi, niste krivi, da li ste izvršili krivično delo ili ne. To je neka... Prosto želite nešto da uplatite, dobro to. Želim i da se protiv mene ne vodi krivični postupak. Dakle, mi smo... Prva inicijalna faza krivičnog postupka je krivična prijava, tužilaštvo prima krivičnu prijavu od policije ili građanina, počinje da je obrađuje, vidi o čemu se radi, pozove vas kao osumnjičenog, vi se izjasnite i onda ili odbrana ili tužilaštvo, dakle postoji mogućnost i da odbrana predloži zaključenje i tužilaštvo i onda uđete u neki, ajde opet ćemo reći uslovno rečeno, dogovor, vi se dogovorite sa tužilaštvom, uplati se to što je potrebno ili se izvrši neka radnja koju vam je tužilaštvo naložilo i na tome se sve završilo. Bez ulaska u samo postojanje. Kad vi zaključite sporazum, vi niste osuđivani za krivično delo, niste krivi i smatra se kao da nikada protiv vas... Kao da se nikad ništa nije desilo. Mada mi se čini da, s obzirom da neko koje je u tom trenutku u svojstvu osumnjičenog na to pristane, to je kao prećutno priznanje krivice. Jer suštinski bi u suprotnom neko verovatno želeo, ako je to krivična prijava koja zaista nema nikakvog osnova, onda poželeo da se takva stvari utvrdi. Pa u praksi su različiti razlozi osumnjičenih lica za zaključenje tog sporazuma. Neko prosto ne želi da... Da li je jedan od razloga da se ne oteže to, taj krivični postupak, koji, jer sve vreme dok smo u tom krivičnom postupku, bez obzira na krajnji ishod, mi možemo da imamo neke procesne smetnje. Tako je. Dakle, vi trenutkom podnošenja krivične prijave i trenutkom donošenja naredbe o sprovođenju istrage, vi praktično postajete lice protiv koga se postupak vodi. I opet, ajde, ja navodim taj primjer, jer najčešće je opet u praksi, da vi želite negde da se zaposlite, negde zahtevaju izvod iz kaznene evidencije, negde iz policije da protiv vas nije podneta neka prijava. Vi izvodite iz policije i vidite da se protiv vas vodi krivični postupak. To je neka smetnja koju neki ljudi prosto ne žele da imaju. I onda čak i da su uvereni da nisu krivi za delo koje im se stavlja na teret, oni kažu, ajde advokate moji, idi ti tamo, vidi da li mi to možemo da uplatimo nešto, da se sve to završi. Ja ne želim da idem po sudu, ne želim da doživljavam stres narednih godinu, dve, jer nažalost sudski postupci kod nas traju minimum toliko. Ajde da mi pokušamo da vidimo, pošto je bagatelno krivično delo, bagatelni je kriminalitet u pitanju, ajde da mi vidimo da li možemo da se dogovorimo sa tužilaštvom. Sa jedne strane, osumnjičeni srećen jer je završio to što je završio onako kako je želeo. Sa druge strane, tužilaštvo srećeno ima još jedan predmet koji je rešilo i može da se posveti nekim težim krivičnim delom. Da li je smetnja odlaganju krivičnog gonjenja činjenica da je recimo neko već bio krivično osuđivan? Generalno da. Dakle, lica koja su ranije bila osuđivana za slična ili identična krivična dela u praksi ne mogu da zaključe sporazum o odlaganju krivičnog gonjenja. To u praksi tužilaštvo zaista ne sprovodi. Da, to je. Znači, nije nam jedino da je krivično delo za koje je propisana kazna do 5 godina, nego... Mislim, kod povratnika, obično lica koja, povratnici su lica koje su više učinila 2 ili više krivičnih dela i... Prosto imaju sklonost. Imaju sklonost, jeste, ka kriminalnom ponašanju i za te učinioce krivičnih dela ni tužilaštvo nema baš blagonaklon odnosa, bogami ni sud. Jasno, pa dobro. Dobro. Logično, malo ih zaposlili. E sad, čuveni sporazum o priznanju krivice nije nego sporazum o priznanju krivičnog dela. Eto, da napravimo tu bitnu razliku. Da, to je takođe jedan institut uveden u naš pravni poredak iz anglosaksonskog sistema, odnosno prevashodno iz američkog pravosuđa. Sporazum o priznanju krivice je
jedan drugačiji sporazum u odnosu na ovaj odlaganju krivičnog gonjenja. Zašto? Zato što je to de facto sporazum koji okrivljeni priznaje izvršenje krivičnog dela i dogovara se sa tužilaštvom o vrsti i visini kazne koja će mu biti izrečena za to krivično delo. Dakle, dok kod sporazuma o odlaganju krivičnog gonjenja vi niste krivi i protiv vas kao da se nikada nije vodio krivični postupak, kod sporazuma o priznanju krivice vi dobijate pravo... De facto ste krivi, ide jure. Ne, de facto ide jure i de facto ste krivi, dobijate pravosnažnu presudu kojom u stvari sud usvaja praktično taj sporazum koji su zaključili tužilaštvo i odbrana, odnosno okrivljeni kao učesnici u postupku. Vi dobijate pravosnažnu osuđujuću presudu i vi ste krivi pred Bogom, pred narodom i pred samim sobom. E, onda je, da kažemo, smisao zaključenja takvog sporazuma ušteda novca, vremena, skraćivanja cijele priče i verovatno postizanje dogovora u cilju nižeg sankcionisanja. Tako je. Tu tužilaštvo izlazi, ajde da kažem, u susret, ako se tako može reći, tako što predlaže neku sankciju koja je blaža u odnosu na onu koju bi izrekao sud. Iako to sad zvuči malo paradoksalno da ispada da tužilaštvo unapred zna koliko će u sudskom postupku jedno lice biti osuđeno, ali praksa nam daje neke smjernice gdje mi možemo za tu vrstu krivičnog dela, te okolnosti pod kojim je krivično delo učinjeno, ličnost učinjenca, možemo pretpostaviti otprilike u kom rasponu će on dobiti kaznu. Tužilaštvo onda, opet vodeći se nekim svojim merilima, razmatra mogućnost da ponudi neku blažu kaznu od one za koju pretpostavlja da bi lice dobilo. Licu je svakako to unapred bolja solucija ako je i on svestan da je izvršio krivično delo i ako su dokazi u toku postupka takvi da će on biti osuđen, onda i njemu svakako bolje da prekrati i sebi muke. Nama advokatima je nažalost to lošija solucija, jel, ali dobro, što da radimo. I samo vi advokati trpite. Pa Boga mi, ja vam kažem, i ove trpimo. Oba instituta skraćuju postupak do te mere da se svodi na 1 do 2, 3 odlaska. Pa Boga mi, sad šalu na stranu, ali oportunitet, ajde nazvat ćemo ga tako, sporazum o odlaganju krivičnog gonjenja se jako brzo zaključuje i to je praktično odlazak od tužioca, potpisivanje nekoliko papira i na tome se sve završava. Sporazum o priznanju krivice do duše može biti zaključen od trenutka od počinjenja krivičnog gonjenja, praktično od donošenja naredbe o sprovođenju istrage, pa do pravosnažnog okončanja krivičnog postupka i to je izmena u odnosu na prethodno važeći zakonik o krivičnom postupku. Dakle, ovaj novi, moderni zakonik o krivičnom postupku koji se primenjuje u 2013. godine omogućio je da tužilaštvo i okrivljeni mogu zaključiti sporazum do pravosnažnog okončanja, odnosno do zaključenja prvostepenog postupka, što znači praktično tok celog postupka. Ali, ako već idete na sporazum, verovatno ćete ga i u praksi najčešće zaključiti u toj nekoj prvoj fazi, istražnoj fazi, da biste što pre mogli da završite sve to. Možda ste i rekli, a ja sam prečula, a možda smo i previdjeli da kažemo, uslovi za zaključenje ovog sporazuma, pretpostavljam da se također vezuju i za težinu krivičnog dela. Ne postoje bilo kakvi uslovi. Dakle, zašto ne postoji? Prosto vi priznajete krivično delo i skraćujete svima posao, uključujući advokate, nažalost. Ali vi priznajete krivično delo i tu se praktično ne postavljaju bilo kakvi uslovi. Vi možete priznate bilo koje krivično delo, pa čak i ona najteža krivična dela za koje su propisane kazne zatvora od 30 do 40 godina. Pominjemo od početka emisije kazne i sad ulazimo u tu drugu fazu kada ćemo se baviti njima. Eto da počnemo od toga, šta je svrha kažnjavanja? Svrha kažnjavanja jeste prevashodno da se na građane utiče da poštuju pravila u društvu. Mi smo na fakultetu i vi i ja na našem pravnom fakultetu učili pravnu normu. Norma je neko pravilo ponašanja i svako pravilo ponašanja ima svoj drugi element, a to je sankcija za nepoštovanje tog nekog ponašanja. Krivično pravo je, već smo naveli, neki posljednja brana odbrane od neželjenih ponašanja u društvu i ona, odnosno normama krivičnog prava, propisane su najteži oblici ponašanja i po svom smislu najteže kazne za ta ponašanja. U našem, ajde da kažemo, laičkoj javnosti, nepravnoj javnosti, obično se za, kad neko bude osuđen, kaže kažnjenje. Mi u pravu ne govorimo o kaznama, već o krivičnim sankcijama. Krivične sankcije su upravo ta posljedica nepoštovanja jednog pravila, a unutar krivičnih sankcija pojavljuju se kazne. Pa imamo tu još neke krivične sankcije koje mogu biti izrečene licu koje će biti osuđeno, ali neće biti kažnjeno zato što mu neće biti izrečena kazna, nego recimo neka mera bezbednosti ili mere upozorenja i tako dalje. Ili posebna neka krivična sankcija oduzimanja vozačke dozvole.
kazne. Svrha popisivanja sankcija je prevashodno u takozvanoj generalnoj i specijalnoj prevenciji. Sad to opet verovatno za gledalce ništa neće značiti, kao što meni nije značilo na drugoj godini fakulteta, nego sam morao malo da se pomučim i da shvatim šta to znači. To znači da će propisivanje sankcije kao nekog zla koje će biti učinjeno licu, da je to učinjeno sa namerom da to lice ne čini krivično delo ili ako je već učinilo jedno krivično delo, da u buduće primenom te kazne, odnosno krivične sankcije, da u buduće ne čini ta krivična dela. Zašto se sve to radi? Da bi prosto društvo normalno funkcionisalo i da bi u društvu što je moguće veći broj ljudi poštovao pravila ponašanja koje su u njemu propisane. Pored toga, same krivične sankcije imaju i takozvanu retributivnu funkciju, koja podrazumeva da će se jednom licu nanošenjem nekog zla, bilo da je to lišenje slobode, bilo da je to naplata novčane kazne i tako dalje, ipak uputiti neki prekor za nepoštovanje tih pravila. Dakle, ne samo da se želi na njega uticati pozitivno, da ne čini ta krivična dela u vidu specijalne prevencije u buduće, naravno, već i da mu se uputi prekor celokupnog društva kroz, naravno, sud koji vodi sudski postupak, da ta ponašanja više u svom životu ne vrši i da se pridržava pravila. A kroz kažnjavanje pojedinca, zakonodavac pokušava da utiče na druge članove društva, da to kažnjavanje jednog pojedinca bude i njima na neki način primjer kako će proći u slučaju da se i oni ne pridržavaju nekih pravila ponašanja. I ta, u slučaju da, kažemo, da se usude. U slučaju da se usude. To je takozvana generalna prevencija koja jeste jedna od svrha propisivanja krivičnih sankcija. Vrste kazni. Nekako, da, pominjali smo malo pre i novčanu kaznu i kaznu zatvora i čini mi se da možda ne pravimo pravu razliku između mera bezbednosti, mera upozorenja i samih kazni. Zato ćemo kroz to objašnjavanje koje sve vrste kazni imamo napraviti jasnu diferenciju. Da, dakle, opet evo to je malo i stručnija terminologija, uslovno rečeno. Dakle, krivične sankcije su te posljedice nepoštovanja pravila. A unutar krivičnih sankcija nalaze se kazne, mere bezbednosti, mere upozorenja i neke vaspitne mere koje se izriču maloletnim učiniocima krivičnih dela. Opet kažem, laičkoj javnosti uvek se kaže kažnjenje, kažnjavanje i tako dalje. Kad lice dobije osuđujuću presudu, on ne mora da bude kažnjen. On može da bude i upozoren sudskom opomenom. Da, to je opet neka posebna vrsta krivične sankcije, gde ćete vi biti upozoreni, bit ćete krivi, dakle, utvrdit će se presudom da ste vi krivi za delo koje vam se stavlja na teret, ali će vas sud samo upozoriti da, eto, nije bilo lepo što ste se tako ponašali, nemojte u buduće da se tako ponašate. Dakle, vi niste kažnjeni, ali ste dobili neku posledicu za to. Ali sam krivično osuđena. Krivično ste osuđeni. Ne daj Bože daleko bilo ako budete tu smo. Što se kazni tiče. Naravno, prva asocijacija, kad kažete kazna, jeste kazna zatvora. Kazna zatvora koja je svakako najupečatljivija i najteža kazna u sistemu krivičnog prava, zato što se čoveku oduzima neka najveća vrednost za koju pravni sistem smatra da je to, a to je sloboda. Nekada je pre 22 godine u našem pravnom poretku postojala još teža kazna, to je bila smrtna kazna koja je u našem pravnom sistemu, a i u sistemu svih evropskih država ukinuta. Tada je država, pored mogućnosti da vas liši slobode, imala mogućnosti da vas liši života, ali ja kao lice koje nije pobornik baš i profesionalno i lično, nisam baš pobornik smrtne kazne, sam zadovoljan sa takvim zakonskim rešenjem, ali je to zakonsko rešenje danas u našem pravnom poretku zamenjeno takozvanim zatvorom od 30 do 40 godina kao neke najteže mere koje jednom licu može biti, kao najteže kazne koje jednom licu može biti izrečene. Međutim, pored kazne zatvora... Ja sad moram tu da vas zaustavim samo na kratko. Najteža, najduža kazna zatvora, da je tako nazovemo, je 40 godina, ali smo u praksi imali prilike da čujemo da su pojedini učinioci krivičnih dela kažnjeni i na mnogo više godina kad čujemo onu kumulaciju za ovo delo ovoliko. E sad me zanima, da li je kod te kumulacije sve to sublimisano u tu najveću kaznu, pa se kaže za ovo delo ovoliko, ali maksimalno 40, ili zaista dolazi do kumulacije izrečenih sankcija za svako delo ponovno? Kumulacija u našem pravnom sistemu ne postoji. Kumulacija u smislu prostog sabiranja kazni.
To se dešava u situacijama kada jedno lice je osumnjičeno za izvršenje viših krivičnih dela i pravosnažno osuđeno za viših krivičnih dela. U Sjedinjenim američkim državama, i to ne u svim državama, pošto Sjedinjene američke države su federalna država sa više različitih federalnih jedinica, neke federalne jedinice imaju taj sistem proste kumulacije kazni. Tako da, prosto sabiranje. Prosto sabiranje, pa se desi da čujete na televiziji da je to i to lice dobilo 16 doživotnih robija. Pa dovoljno mu je jedna u suštini, ali dobro, ne znam šta ćemo 16. Da, kad kažete 16 doživotnih zvuči krajnje besmisleno, ali kad kažemo recimo 40 plus 4 plus 7, to je 51, to već nije toliko besmisleno kad bi kumulacija kao takve bila. Ali isto se dešava da bude osuđen za recimo 5 teških ubistava po 40 godina, pa dobije kaznu zatvora 200 godina. Kod nas takav sistem ne postoji. Maksimalna kazna zatvora je 40 godina i ukoliko je lice izvršilo više krivičnih dela, onda se smatra da je on izvršio takozvani sticaj. Sticaj je situacija kada je lice izvršilo više krivičnih dela za koje mu se istovremeno sudi i za koje mu se pravosnažno izreče jedinstvena kazna. U našem pravnom sistemu, ako se desi recimo da je lice za neko teško ubistvo osuđeno na kaznu zatvora od 40 godina, pored tog ubistva izvršilo i silovanje pa je osuđeno na 5 godina zatvora i ne znam recimo razbojništvo pa je osuđeno na 3 godine zatvora, njemu će tih 40 godina kao najteža kazna sublimirati i ove prethodne kazne tako da će on dobiti samo kaznu zatvora od 40 godina. Neće doći do bilo kakvog sabiranja. Međutim, ukoliko lice izvrši više krivičnih dela za koja mu se izriču kazne zatvora u nekim, da ide da kažemo, normalnim rasponima, onda će doći do takozvane asperacije. Asperacija podrazumeva da će, ako se licu za jedno krivično delo izrekne kazna zatvora 3 godine, 4 godine i 5 godina, u zbiru te kazne zatvora su 12 godina, njemu će sud izreći kaznu zatvora koja ne može biti manja od minimalne kazne, u ovom slučaju to su 3 godine, i ne može biti veća od zbira tih kazni. Dakle, to lice može biti osuđeno na 3 godine i 1 mesec ili 11 godina i 11 meseci. Ne može ići preko i ne može ići ispod toga, što je zakonodavac smatrao da je pravično i pravedno u konkretnom slučaju. Ali ajde sad kad smo kod kazne zatvora, da se dotaknemo i pitanja koje je poslednjih nekoliko meseci dosta bilo aktuelno zbog nekog niza teških krivičnih dela koje su činjene na teritoriji Republike Srbije, a to je pitanje doživotnog zatvora. Iako taj doživotni zatvor ima nekih, dajde uslovno da kažemo, prednosti, danas je on u određenom broju evropskih država, recimo u Sloveniji, vraćen kao kazna, ali se u pravnoj teoriji povela velika polemika da li treba vratiti tu kaznu doživotnog zatvora ili ne. Pre svega zbog toga što broj lica koje su osuđene za tako teška krivična dela za koje se doživotni zatvor može izreći je prema statistici u Republici Srbiji od ukupnog broja izvršenih krivičnih dela čini mi se 0,09%. Lica je osuđeno u Republici Srbiji na kazne zatvora od 30 do 40 godina, a uvođenjem doživotnog zatvora taj vremenski period na koji se izriču kazne od 30 do 40 godina bio bi zamenjen za doživotni zatvor i vi biste praktično time rešili pitanje nekog 0,09% lica koje su izvršile krivično delo, što se može smatrati statističkom greškom. Jer to je praktično zanemarljiv broj lica koje su izvršila krivična dela. Drugo, postavio se pitanje da li se svrha kažnjavanja, a svrha kažnjavanja jeste, pored te generalne specijalne prevencije, svrha kažnjavanja i odlaska u zatvor jeste da vi pokušate da resocijalizujete lice, odnosno, što se kaže, i svako ima pravo da pogreši, pogreši čovek, pa ode u zatvor i cilj njegovog boravka u zatvoru jeste da se on kroz vremenski period koji boravi u zatvoru resocijalizuje i da postane normalan, da kažemo tako, i uzoran član društva. Sad je pitanje da li se ta resocijalizacija dešava dok je on u zatvoru ili od momenta kada on izađe iz zatvora. Mi se čini da tu nekako najviše zakažemo u trenutku kada neko, da kažemo žargonski, odleži 10 ili 15, 20 godina. Mislim da ga kao društvo više ne prihvatamo na isti način i da možda i sami svojim ponašanjem na neki način primoravamo, uslovno rečeno, prosto podržavamo da ponovi krivično delo, jer mi se čini da kao društvo nismo spremni da podržimo tu resocijalizaciju u punom obimu, da mu zaista damo drugu šansu, nego ga odbacujemo. Onda on ne može recimo ni da se zaposli, jer znate i sami kako funkcioniše sistem. Nekome da kažete bio sam 30 godina u zatvoru, sigurno vas neće ni primiti u radni odnos. Ako nemate egzistenciju,
Nema tu čega da živite, jedina opcija ili plan B je da, nažalost, ponovo počne trebati. Pa to je sad opet neki, ja mislim, eto, nažalost, začarani krug u kome se mi vrtimo, zato što smo mi, hteli to da priznamo ili ne, jako siromašno društvo koje nema dovoljno sredstava ni da podmiruje neke elementarne društvene potrebe, a kamoli da se bavi osuđenicima za krivična. To jako loše zvuči, ali mi, obično su ljudi kad kažete ajte dajte da odvojimo neka sredstva iz budžeta da pomognemo lice koje izlaze iz zatvora da mogu da nastave normalan život, ljudi će obično reći čekaj, nama su bolnice i porodilište u kakvom stanju, a mi ćemo tamo da sad pomažemo neke zatvorenike koji su trebali još da leže 5, 6, 7 godina, što oni uopšte izlaze i tako dalje. To je malo sad pitanje našeg individualnog odnosa i shvatanja lica koji izađu iz zatvora. A da li je pitanje samo novca? Prevashodno je pitanje novca. Zašto? Zato što kad vi poredite naš pravni poredak i naročito pitanje izvršenja krivičnih sankcija i tog postupka resocijalizacije lica, vi ćete vidjeti da u razvijenim istočno i zapadnoevropskim državama postoje jedan jako dobar sistem ponovnog integrisanja pojedinca i koji izađe iz zatvora. To nam nedostaje, čini mi se. Apsolutno. I oni imaju posebne službe pri Ministarstvu pravde, zavodima za izvršenje krivičnih sankcija, koje se bave upravo tim licima. Koji se bave isključivo pitanjem nalaženja posla, prevashodno nalaženja posla, jer kad vi izađete iz zatvora, prvo teško dolazite do posla. Posao vam obezbeđuje egzistenciju, a posle ide sve, da kažemo, potonje i da vas društvo prihvati, da vas prihvate za stolom u kafani i tako dalje. I postoje posebne službe koje se bave nalaženjem poslova, postoje posebne službe koje imaju i zaključene ugovore sa pojedinim firmama, fabrikama, gde se lica koja su bila upućuju, obezbeđuju sebi egzistenciju, naravno posle nekog perioda poslodavac vidi da li im odgovara ili ne odgovara i ide dalje. Ali to su sve sistemi koji, nažalost, zbog nas, ja kažem, prevashodno zbog nedostatka novca, nije moguće sprovesti i ta reintegracija pojedinca u društvo zbog toga mislim da ide teže. A opet postoji taj subjektivni odnos svakog od nas. Mislim da kod nas, naravno, a ne samo i kod nas, ne mogu da kažem, svugde postoji malo zaziranje od lica koja su bila u zatvoru. Ipak se smatra da su oni na neki način građani drugog reda, ne žele baš ljudi mnogo da se druže sa njima, plaše se za sebe, za svoju bezbednost, za bezbednost svoje dece i tako dalje, tako da možda i tu treba malo promijeniti, da kažemo, svijest. Međutim, interesantno je u pravnoj teoriji prevashodno da je to pitanje resocijalizacije danas dovedeno u pitanje. Zašto? Zato što se kroz praksu od nekih 50-60 godina, koliko je ta resocijalizacija osnovni smisao zatvora i boravka u zatvoru, postavilo se pitanje da li ta resocijalizacija dalje ima smisla i da li se išta postiže i da li se ljudi resocijalizuju boravkom u zatvoru ili sad svrha kažnjavanja, svrha boravka u zatvoru treba da bude nešto drugo, pa se pojavljaju sad u teoriji različite shvatanja da se kazna treba vratiti, da se kazna treba vratiti onaj retributivni, da kažemo, karakter, dakle neki prekor, nanošenje zla učinjenicu zato što je on naneo neko zlo i tako dalje. Ali kod doživotnog zatvora, da se vratimo na to pitanje i dalje, dakle, bez obzira što se dovodi pitanje resocijalizacije, onako i dalje je upitno, ali i dalje ono jeste svrha boravka u zatvoru i kod doživotnog zatvora, recimo, to je jako teško, kako ćete vi resocijalizovati čoveka i koja je njegova svrha boravka u zatvoru, ako on neće nikada izaći. Da, onda samim tim vrlo slabo. Je interesantno. Samo ću kratko da vas prekinem, zato što imamo nekog na vezi. Aha, dobro. Samo da nas gledalac ne čeka. Samo nije za doživotni zatvor, ja sam ne. Dobroveče. Halo. Halo. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, poštovanje. Takođe. Pozdrav za vas i advokata. Hvala. Ima bi jedno pitanje za advokata. Da li je krivično delo davanje lažnog iskaza u sudu? I da li advokat može da zastupa stranku u sudu ako je ispisan iz advokatske komore? Je li to sve? Hvala vam puno što ste nas pozvali. Dobro je pitanje. Da, što se tiče prvog pitanja, naravno, krivičnim zakonikom je predviđeno krivično delo davanja lažnog iskaza i u svom osnovnom obliku čini mi se da je kazna zatvora propisana do 3 godine, a lice koje vrši to krivično delo... Mogući oportunitet. Učimo tokom cijele emisije. Samo ne znam da li će tužilaštvo da pristane.
a lice vrši to krivično delo davanjem lažnog iskaza pred sudom, organom uprave ili nekim drugim organom pred koji se vodi neki postupak, pravni postupak, s tim što davanje lažnog iskaza podrazumeva da lice da neki iskaz koji je suprotan od stvarno postojećeg činjeničnog stanja. A je potrebno da taj iskaz zaista i proizvede neki zaključak ili negativni efekat koji se inače ne bi desio? Znači, nevažno je da li je do posljedice došlo, svakako ste počinili radnju izvršenja samom radnjom činjenja. Radnja izvršenja je svršena tako što vi kažete... A još ako je zbog toga nastala neka posljedica, onda bi to bio teži oblik. To je tako. Ja recimo sad svedočim na sudu i kažem da sam u 19. 25. 30. novembra bio ispred sajma i video da je NN lice udarilo nekoga. Ja sam bio u to vreme ovdje kod vas u emisiji, ja to kažem pred sudu, ja sam dao lažni iskaz. Ako zbog tog mog iskaza lice bude to lice koje učinilo neko delo, bude osuđeno, ja ću snositi težu, odnosno mogu dobiti težu kaznu. Što se tiče zastupanja pred sudom, u krivičnom postupku okrivljenog može da zastupa samo advokat, dakle lice je advokat onog trenutka kako bude upisano u imenik advokatske komore kod nadležne advokatske. I prestaje da bude advokat danom ispisa. I prestaje trenutkom ispisa, tako. A što se tiče upravnog postupka? Pa u upravnom i parničnom postupku postoji mogućnost da vas zastupa i lice koje nije advokat, ali mora imati specijalnu punomoć overenu od strane suda. Da li je to lice koje je završilo pravni fakultet i ima položen pravosudni ispit, ali nije upisano u advokatsku komoru? Dovoljno da je završilo pravni fakultet. Ne mora da ima pravosudni ispit. A može biti bilo koje lice, drugo ne? Ne može, onda se radi o nadripisarstvu. Opet krivično delo. Opet krivično delo. Imamo još jednog gledalca na vezi. Halo. Halo, dobro večer. Izvolite. Pozdrav voditeljki, pozdrav advokatu. Hvala. Htela bih da postavim pitanje. Izvolite. Ne znam da li je to tema, ali me zanima, spor je vođen skoro 14 godina kako mi otac umro u vezi stana. Prepisao je sestri meni ugovorom o poklonu. I maćeha je živela, posle toga dobili smo spor 2010. godine, ona uopšte nije plaćala od 2010. godine impostan. E, sada me zanima da li mi možemo da isključimo grejanje u tom stanu dok se ne izmiri dug ili može bez toga, jer dug je poprilično veliki već. Hvala vam puno na pozivu. Gospođa je napomenula na početku pitanja da nije sigurna da li je baš skroz u našoj temi. Evo, ja ću da pitam ovo o čemu gospođa priča. Neplaćanje infostana, čini mi se da nemamo krivično delo. Pa nemamo krivično delo, nemamo... Ali evo ja ću sad iskoristiti priliku, pošto gospođa je postavila pitanje koje suštinski nije tema večerašnje emisije, ali baš zbog toga ovakve emisije kao što su vaše su jako dobre da bi građani mogli da se upoznaju sa onim što ih interesuje iz oblasti prava, jer svaka oblast našeg života je uređena pravnim propisima. I kako god da nešto uradite, vi možete nešto da pogrešite. Sve je uređeno. Sve je uređeno, bar bi tako trebalo da bude. Što se tiče, odgovorit ćemo, iako nije tema, ovo bit ćemo dobri, pa ćemo odgovoriti na pitanje. Ako postoji dug, i sad ne znam šta je gospođa želela tim isključenjem grejanja. Ako je želela da isključi grejanje, da ne bi više stizali računi, može naravno da se obrati beogradskim toplanama, ako je stan u Beogradu, ili već nadležnoj firmi koja se bavi toplifikacijom i da zahteva isključenje sa toplovodne mreže. A ukoliko tim isključenjem grejanja želi da primora lice koje je u stanu, da izađe iz stana, savjetujem je da to ne čini, zato što je to smetanje državine i ona može biti tužena za to svoje delo i dobit će negativnu presudu po nju. Znači, ako je stan prazan i ako gospođa želi samo da stopira nagomilavanje daljeg dugovanja, sme. Ako je neko u stanu, onda ne bi trebalo. I da to predstavlja vid pritiska, jer opet kroz praksu, ljudi ne gase grejanje, nego obično struju. I sad postoje obično to rodbinski odnosi, kao je i u ovom slučaju, gde se postavlja pitanje i spor oko imovine stana i tako dalje. I sad onaj koji je u stanu nema pravo da boravi u stanu, a vi ne možete nikog da isterate samovoljno, nego morate preko suda, pa se taj sudski postupak otegne, pa onda neko od prijatelja savjetuje, aj ti njoj isključi lepo ili njemu struju, pa će on sam da izađe. Vi to uradite i dobijete tužbu za smetanje poseda, jer svako može da svoju državinu, dakle ta stvar pokretnu ili nepokretnu koju drži, može mirno da koristi. Ima pravo na zaštitu do momenta. Do momenta dok sud, odnosno nadležni državni organ, ne kaže da je to nije tako. Dobro, imamo sljedeći gledalac na vezi. Halo. Halo. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Hteo sam da pitam gospodina sudiju. Advokata. Advokata, platio sam oportunitet 2013.
Međutim, od tada ništa se ne dešava, niti me zovu, a stranka najavila da će posebno da me tuži. Da li to ima pravo i kako je to rešeno? Vam sve jasno iz pitanja. Hvala vam puno što ste se javili. Ostanite uz našu televiziju i čujte vaš odgovor. Evo, pre nego što odgovorimo na pitanje, samo ćemo napraviti malu digresiju. Jedan životni događaj, recimo, ne znam sad šta je gospodin u konkretnom slučaju imao, recimo saobraćajna nezgoda. Ajte, vi mene bolje. Vi mene udarite kolima, a ja vas ne udaram. Vi mene udarite kolima i ja slomim nogu. Vi ste izvršili krivično delo ugrožavanja bezbednosti javnog saobraćaja i protiv vas se vodi krivični postupak. Ja imam slomljenu nogu, pa ne radim, a hvala Bogu dobro radim, ne radim. Ja imam pravo da vas tužim za neku štetu. Koja je ta šteta? To što sam 3 nedelje bio u gipsu, što sam se lečio, što sam trpeo bolove, što sam imao strah da prelazim ulicu i tako da. Znači mi to sad u stvari razdvajamo krivicu od naknade štete zbog posljedica koje su izazvane tim krivičnim delom. Tako je, dakle, krivični postupak i parnični postupak. I to je ono što bi građani trebalo da prave razliku. I da činjenicom da su platili određeni iznos kroz oportunitet ih ne oslobađa od ovog dela koji je naknada štete. Dakle, ja vas mogu tužiti to što ste vi, recimo, zaključili oportunitet. Vi ste platili nešto u dobrotvorne svrhe. A ja ne gubim pravo da vas tužim. Zašto? Zato što se može desiti, recimo, da se krivični postupak protiv vas ni ne pokrene, ja vas ni ne prijavim policiji. Ali zapišem tablicu, vaše ime, prezime i kažem, udarili ste me tata, pa ja onda dokazujem, imam 5 svedoka koji su to videli i tako dalje. Dakle, to što ste vi zaključili oportunitet, ne isključuje mogućnost da vas tužim za naknadu štetu. Ne dira u moje pravo da istaknem imovinsko-pravni zahtev. I tako je kod gospodine. Gospodin je verovatno za neko delo zaključio oportunitet, dakle njega država više ne goni. On je, što se države tiče, potpuno slobodan. Ali oštećena strana ima pravo da... A u praksi, opet, se često događa da se, kao jedna od mera za zaključenje oportuniteta, predvidi i naknada štete. Tako da, ako je to bila mera da se nadoknadi šteta, onda to lice gubi pravo da kasnije tuži. Odlično što ste ovo rekli, jer to i jeste jedan od načina rešavanja ovakvih situacija. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Interesantna i prava emisija. Hvala lepo. Pitanje je kako goniti i kako se boriti za izvršenje i podnošenje krivične prijave. Naime, javni tužioci u Novom Sadu odbijaju da tuže kompletno izvršioce i one koji navode na izvršenje krivičnog dela. A meni se kao umetniku desilo da me bez mog znanja izbaci iz ateljeja Univer Export i Spence. Javni tužilac kome sam podneo prijavu i rekao je da nema osnova, mada je u tom ateljevu bilo i 10 kalašnjikova, na primjer. A istovremeno javni tužilac je tužio, pokrenuo postupak protiv narkomana, a ne i protiv otpada sinova Ritkih, koji su poručili krađu 3 automobila za tu noć. Moj auto je uništen, ali javni tužilac odbija da govori poručioce izvršenja krivičnog dela. Šta uraditi u tom slučaju? Ostanite, molim vas, na vezi, naš advokat ima potpitanje za vas. Dakle, evo, problem je, ako ja mogu da razumem, u tome što ste vi podneli krivičnu prijavu nadležnom javnom tužilacu i on je odbacio vašu krivičnu prijavu kao neosnovanu. Tačno. Jasno mi je sve pitanje. Hvala vam puno, ostanite uz našu televiziju. Ovde se sad pojavlja jedna interesantna situacija koja je u naš krivično-pravni poredak uvedena zakonikom o krivičnom postupku iz 2013. godine. Naime, o čemu se radi? Ja podnesem krivičnu prijavu, smatram da je neko lice izvršilo krivično delo, podnesem krivičnu prijavu nadležnom javnom tužiocu, nadležni javni tužioc provede neke operativne radnje ili, što mi kažemo, spusti na policiju da policija radi operativne radnje, prikupi neke podatke i utvrdi da ne postoje elementi krivičnog dela. Onda ću ja kao lice koje je podnelo krivičnu prijavu biti obavešten da ne postoje elementi izvršenja krivičnog dela i imaću mogućnost da se žalim neposredno višem tužiocu. U slučaju da je to osnovno tužilaštvo, žalim se višem tužilaštvu. I ako više tužilaštvo kaže ne postoje elementi za krivično gonjenje određenog učinioca, meni praktično ne ostaje ništa drugo od oružja da gonim onoga za koje smatram da je izvršeno krivično delo. Ova novina je dosta različita u odnosu na zakonik o krivičnom postupku koji je važio do 2013. godine. Kada i po mom mišljenju to je bila bolje rešenje nego ovo trenutno važeće.
U slučaju da javni tužilac odbaci vašu krivičnu prijavu i kaže... A mi ipak mislimo... A ja ipak ili mi mislimo da je neko lice izvršilo krivično delo, ja imam mogućnost da preuzmem krivično gonjenje. Odnosno imao sam do 2013. I onda ja mogu da vodim svoj postupak, da budem, praktično uđem u ulogu javnog tužioca i vodim svoj postupak i u praksi se je dešavalo da takozvani subsidijarni ili privatni tužilac koji vodi krivični postupak zaista na kraju dokaže da je to lice izvršilo. Da je imao pomoć advokata, nekada su obavezno, kakvim na sud bez advokata ništa, onako nam skraćuju poslove. Tačno, imamo još jednu gledalca na vezi. Halo? Nemamo više. A sad to je sad, evo mi se malo šalimo, ali zaista je tako, kao kad... Ja obično advokaturu poredim sa zdravstvom i medicinom. Ako vas nešto boli, idite kod lekara. Nemojte da idete kad vas prođe bol, pa kad to ode na nešto još gore. Tako je i sa pravom. Ljudi dosta pravo shvataju onak nonšalantno. Da, i čini mi se da su naši sugrađani... Svi i advokati, i lekari, i građevinci. I selektori, i predsjednici, ali nažalost i advokati. I onda dođu kod nas kad mi zaista ne možemo ništa da preduzmemo i uvijek im kažemo da ste došli 6 mjeseci ranije, mogli smo nešto da uradimo. Sada je, ja koristim zaista izraz, ali zato što ljudi znaju, to je kao kad dođete u početnoj stadijumu karcinoma i dođete u metastaziranoj stadiji. Ja vam ne mogu pomoći, nažalost, i to vam lekar. Razumem zašto koristite ovo poređenje, ali je zaista tako. Pa jeste ili nekada... Nađite neko drugo. Da, morat ću, Boga mi, da ublažim, ali posljedice su zaista znaju da budu takvi. Da, da. Imamo sljedeći gledalac u vezi. Halo. Ova država je u metastazi, znate, jer to je vrlo jednostavno. Pogledajte o slučaj koji sam naveo malo pre. Policija je obezbedila dokaze. Policija je podnela dokaze javnom tužiocu koji je korumpiran. Jer zašto bi on odbio da goni naručioca izvršenje krivičnog dela? Sem ako nije imao svoj interes. Znate, to je isti slučaj sa Univerom kao i sa ovim Romima, vlasnicima otpada i sinovi. Ritski, naravno. Prema tome, situacija je tu još drastičnija. Nemam ja šta da obezbeđujem dokaze, dokazi su obezbeđeni. Hvala vam puno i izvinite što sam se ponovo uključio, ali boli me, ostao sam bez ičega. Jako nam je žao zbog situacije u kojoj ste se našli. Hvala vam što ste se javili i prvi i ovaj put. I gospodin je ovim što je rekao, možda nam otvorio i sljedeće pitanje, ovo što kaže naručilac. Da li to nekako možemo da podvedemo pod neko podstrekavanje za izvršenje krivičnog dela? Gde je ta granica kad od podstrekača pređemo u saizvršioca ili kako to... Možemo, saučesnik. Koje su to neke razlike? Ima li kategorizacija u tom smislu? Da, i obično kad kažete da je neko uradio krivično delo, vi mislite da je to takozvani neposredni izvršilac krivičnog dela, dakle da je preduzeo neku radnju izvršenja. Međutim, kao izvršilac krivičnog dela po krivičnom zakoniku Republike Srbije ne smatramo samo neposrednog izvršilaca krivičnog dela, već i saizvršioca. Dakle, to je lice koje preduzima neku drugu radnju kojom se ostvaruje biće krivičnog dela, pomagača koji preduzima neku radnju kojom pomaže u izvršenju krivičnog dela, otklanja prepreke, priprema teren i tako dalje, ali postoji takozvani podstrekač. To je lice koje podstiče nekoga da izvrši krivično delo i usled tog podstrekavanja to lice izvrši krivično delo. To bi bilo najsličnije ovom naručiocu. I onda će tako, to je takozvani, ajde da kažemo, naručilac. Ako ja vama kažem, e vidi, moj kolega me neki nervira, ajde, molim te, idi, sredi to. Ja sam podstrekač jer sam podstrekao da nešto, kako se kaže, uradite što je protivpravno i protivzakonito. Koliko je u praksi teško dokazati sve ovo o čemu sada pričate? Pretpostavljam da kada govorimo o samom izvršiocu, tu je situacija za nijansu lakša, postoje neki materijalni dokazi ili svjedoci, kako god, ali ovdje kad treba sada utvrdimo i da li je neko bio inspirator cijele priče, da li je u tom smislu uticao na samog izvršioca, kako to u praksi funkcioniš? To je jako teško dokazivo. Najčešće se u praksi dokazivanje svodi na to da neposredni izvršilac uputi i tužioca i policiju na podstrekača. Bez toga teško nađemo tu uzročno posljedicu vezu. Mislim, postoje naravno niz drugih dokaznih radnji koje mogu da se izvedu pred sudom i koje je sud koji odlučuje po slobodnom sudijskom uverenju mogu uveriti da je to lice zaista i podstrekalo izvršioca na izvršenje krivičnog dela, ali u praksi se najčešće svodi na to da sam neposredni izvršilac prilikom priznanja ili prilikom svog iskaza obuhvati i kaže i tako dalje, a neki drugi dokazi potvrđuju tu njegovu priču. Imamo još jednog gledalca na vezi. Halo? Halo. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite.
Ja sam pitanje da postavim. Samo izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Evo sam samo jedno pitanje za advokata. Ta advokat smatra kod krivičnog dela izdavanje čeka i menice bez pokrića pod samom definicijom pokriće, s obzirom da zakon nije definisao da mora imati sredstava na računu. Može li to biti potraživanja, imovina preduzeća? I drugo pitanje, šta advokat smatra pod umišljajem, pošto je direktnim umišljajem, jer pribavljanje protiv pravne imovinske koristi bez direktnog umišljaja ne može da bude. Da li je umišljaj samo izvršenje krivičnog dela ili umišljaj da to neće biti plaćeno? Hvala vam puno na ovom pitanju. Da, uvek sporno, ne uvek, mislim, dok smo bili mlađi, sporno, eventualni direktni umišljaj, savjesni, nesavjesni, nekako deluje skoro sve isto, a nije, bitno se razlikuje. Da, bitno se razlikuje. I gospodin je vrlo interesantno postavio stvar, kad je pitao u kom smislu cenimo umišljaj, da li u smislu da se znalo da se neće platiti ili u smislu umišljaja da li se na taj način stica nekako pravno. Pa evo, za gospodina, barem jednu informaciju koja će mu možda biti značajna ako je on bio osuđen, onda baš i neće. Ova dva krivična dela, dakle izdavanje čeka i menice bez pokrića, će vrlo verovatno po novim izmenama krivičnog zakonika biti ukinute. A izdavanje bez pokrića, ček ne može da se izda ako nemate pokrića. A menica je apstraktan pravni posao, odnosno hartija od vrednosti, gde vi možete da napišete menicu koja u trenutku neće imati obezbeđena sredstva za naplatu. Znači da se kod čeka pod pokrićem ipak mislilo sredstva na računu, a banka već godinama unazad izdaje samo onaj broj čekova koliko vi realno imate novca na računu. Dok kod menice šta se smatra pokrićem? Kod menice, pošto je to sad, tu postoji cela filozofija oko menice, ja ću pokušati to da simplifikujem što je više moguće. Dakle, menica, kad vi potpišete menicu, ne znam za koliko naših gledalaca je videlo menicu. Dakle, vi imate tu neke podatke gde vi ne morate da popunite ništa od podataka, možete samo staviti svoje ime i prezime. I time se vi obavezujete da ćete one podatke koji naknadno budu uneti u menicu, pre svega iznos dugovanja, platiti po ispostavljanju menice. Dakle, u trenutku kad vi potpisujete menicu, ne morate da znate ni koliki će biti iznos. I obično ta menica služi kao sredstvo obezbeđenja da ćete vi svoju obavezu da izvršite, pa za 10, 3, 4, 5 godina, nije bitno, ja vama dam neki kredit, vi meni potpišete menicu, kažem na današnji dan kredit je 3 miliona dinara, popunim ta 3 miliona dinara i onda idem u sprovođenje naplate svog potraživanja. Šta se u praksi dešava? Da firme najčešće daju menicu drugoj firmi kao obezbeđenje, sredstvo plaćanja itd., ali im je račun u blokadi. I onda se postavlja naravno pitanje, ako si mi dao menicu, a bio si u blokadi, da li to znači da si ti mene u stvari prevario? Najčešće. E, nije tako. Jer ja mogu da budem danas u blokadi, a da očekujem da mi sutra legne 10 miliona evra. Prema tome to se sve konkretno. A što se tiče, dokazuju se u svakom konkretnom slučaju. Što se umišljaja tiče, jedan od elemenata krivičnog dela jeste i krivica. I to je jedini subjektivni element, jer da bi krivično delo postojalo, mora da postoji radnja izvršenja krivičnog dela koja je kao takva predviđena u zakonu, koja je protivpravna i koja je skrivljena. Dakle, krivica se utvrđuje, da kažemo, na posledku, kad se sva ova tri prethodna elementa utvrde, vi utvrđujete da li ste vi to delo skrivili ili niste skrivili. Jedan od oblika krivice je umišljaj, pored nehata. Umišljaj može biti direktni i eventualni. Direktni umišljaj je situacija kada ste vi znali da činite neko protivpravno ponašanje, znali ste da možete njome da povredite neku zakonsku normu i želite to da uradite. I želite, baš. I želite. Dakle, vi znate da imate ček, znate da nemate novaca na računu da pokrijete taj ček i vi svesno izdajete ček i predajete ga nekoj prodavnici. To nam nije moguće, rekli smo, banka nam ne bi ni dala taj ček. Da, ali eto, da kažem. Ali eto, u praksi. U praksi. Ok, imamo sljedeći gledalce na vezi. Halo. Halo, dobro večer. Ja bih da postavim pitanje jedno. Šta se dešava sa krivičnom prijavom sa N lica? Ali kako se dešava, šta bih rekao, a dalje u krivičnoj prijavi je navedeno koje bi to lica mogla da budu, znači od 3-4 lica, pošto ja kao pravno neuk ne znam da konstatujem, čak to bi trebao i sud da utvrdi ko je od njih kriv, jer je više lica u pitanju, ja sam podneo krivičnu prijavu kao za protiv N lica. I evo podneo sam početkom 2014. godine, nikakav odgovor nisam dobio od tužilaštva. Odlično pitanje, hvala vam. Koje su moja prava, šta bi eventualno mogao sad uraditi?
Hvala vam što ste se javili. Vrlo su nam dobra pitanja večera, svoj mi se naročito dopada, jer evo sad se postavlja pitanje, prvo, kakva je sudbina tih krivičnih prijava kada je NN i koliko se uopšte policija i tužilaštvo u praksi bave takvim prijavama do te mere da zaista utvrđuju ili se prosto čeka da se određeno lice uhvati za neko drugo delo, pa eventualno prizna i ovo i onda mi utvrdimo koje nam je NN. Da li je možda bilo bolje da je gospodin, kad već ima neke indicije, sumnje da su u pitanju određena lica, ali nije siguran ko, možda trebao da navede imena tih lica pa da na taj način suzi krug i nekako implicira da se više radi. Šta je vaše mišljenje? Krivična prijava može biti podneta protiv NN lica. I opet sad, ja sam nešto stalno ponavljam ovaj novi zakonik o krivičnom postupku, i istraga može biti vođena sada protiv NN lica. Međutim, u praksi se to retko dešava zato što zbog neke navike koje tužilaštvo ima, tužilaštvo uvek vodi postupak protiv određenog lica. Da li poznatog. Da li oštećeni treba da podnesi krivičnu prijavu protiv NN lica ili protiv lica za koje sumnja da je izvršilo krivično delo? Ako želi da taj postupak ide što brže, onda nek navede lice. Međutim, nek vodi računa da postoji mogućnost... Lažno prijavljivanje. Krivično delo, lažno prijavljivanje. Ako ja svesno znam da vi niste izvršili neko krivično delo, pa vas prijavim. Ali ovde svesti o tome nema. Mi ovde imamo jednake sumnje, recimo, na tri lica. I ako to bismo obrazložili u krivičnoj prijavi, rekli da jedno od ta tri, ali prosto želimo da suzimo istragu, jer sigurno je smislenije voditi istragu i obuhvatiti tri lica, nego reći NN, pa sad su neki nasvežili. Jer krivična prijava, ne postoji neka forma krivična prijava. Krivična prijava se daje u slobodnoj formi. Dakle, mi možete reći, ja sumnjam na Peru Miku Žiku. Ajte, molim vas, vidite, on mi uradio to, to, to i to. Da, ipak to sužava maksimalno... Tako, i moj savjet je uvek, ako na nekoga sumnjate, navedite to zato što će i tužilaštvo onda da ispituje da li u odnosu na njega postoji sumnja da je izvršilo neko krivično delo. I dodatno pitanje, gospodin je rekao pri samom kraju uključenja da je to tu prijavu podneo, krivičnu prijavu podneo još 2014. da se do sada ništa nije desilo i da li on u tom smislu ima neka prava. Da li sme da ode da se informiše, koga treba da pita, da recimo piše neku... neki prigovor, šta god. Nadležni javni tužilac je organ koji vodi krivično gonjenje. I ukoliko lice smatra da taj krivični postupak ne ide onako kako bi trebalo, trebalo bi da ode da se informiše o predmetu, da ode kod obrađivača koji taj predmet obrađuje i da vidi da li je nešto... To je zamenik tužioca, saradnik i tako dalje. Da vidi prosto da se informiše dok li došao taj postupak, da li se nešto u postupku dešava. A ako smatra da tužilac ne radi svoj posao onako kako bi trebalo, postoji mogućnost da se obrati žalbom neposredno njemu nadređenom u slučaju da, pošto obično na predmetima rade zamenici, tužioca, njima neposredno nadređen je javni tužilac ili da se obrate Republičkom javnom tužilaštvu, ali to im negde da kažemo. Ako sumnja da je, recimo, posredi neko odugovlačenje. Odugovlačenje, ali ja zaista ne mogu kolegi iz tužilaštva da krivim. Oni, naročito u osnovnim tužilaštvima i u višem, i zaista imaju jako mnogo posla, jer po ovom novom zakoniku o krivičnom postupku, oni sada imaju funkcije koje je imao istražni sudija nekada, imaju funkcije koje je imala policija i one funkcije koje su oni ranije imali, tako da zaista ne mogu da ih krivim. I u praksi ti postupci malo duže traju, ali prosto i opet se vraćamo na tu ekonomsku stranu. Primera radi, ne znam, u prvom i drugom osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu nemaju dovoljan broj zapisničara da bi u istom trenutku svi tužioci mogli da saslušavaju, jer oni, ne znam, imaju recimo 15 tužilaštva, imaju 10 zapisničarki. Tako da prosto tehnički uslovi im ne dozvoljavaju da rade svoj posao. I čak i oni utiču na tu dinamiku o kojoj pričamo. I to je sve, nažalost. Imamo gledalce na vezi. Halo. Halo. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Molim vas samo za gospodina advokata, koliku težinu ima policijski zapisnik kao dokazni postupak na sudu? Hvala. Mi branioci sa tim imamo najviše problema, što zbog sistema rada koji postoji u policiji. Zapisnik o saslušanju iz policije je validan dokaz na sudu ukoliko je iskaz dat u prisustvu branioca. Dakle, ako na zapisniku postoji pečat i potpis branioca, onda je taj zapisnik validan, odnosno dat je u skladu, odnosno sačinjen je iskaz okrivljenog, odnosno sumnjičenog, je dat u skladu sa zakonom. Zato što je pretpostavka da ako ste vi bili pored njega, nije bilo nikakvih sredstava, nije bilo neke prinude, prisile i tako dalje. Međutim, danas u najvećem broju slučajeva se prvo saslušanje osumnjičenog vrši pred javnim tužiocem, tako da
ti policijski zapisnici sve više i više izlaze iz prakse, zato što najveći broj krivičnih dela, naročito kad je došlo do hapšenja neposrednog izvršioca krivičnih dela i njegovog zadržavanja u roku od 48 sati, nadležni javni tužilac je dužan da ga u tom periodu od 48 sati sasluša, tako da prvo saslušanje pred nadležnim javnim tužiocem i na taj način je zakonodavac pokušao da eliminiše te probleme koji su se u praksi javljali sa policijskim zapisnicima. Dobro, znači mislim da je gledalac zadovoljan. Ja se nadam. Možemo i da napravimo mali predah. Spremili smo i dva priloga na temu večerašnje emisije. To će biti jedna onako mini retrospektiva svega o čemu smo pričali do sada, a onda u ovoj završnoj fazi, da kažemo u finalu samom, da nekako se suzimo i poentiramo najvažnije. Završna reč. Upravo to, upravo to. Gledamo priloge. Kazna za učinjeno krivično delo odmerava se u okvirima propisane kazne za određeno krivično delo. Međutim, krivično zakonodavstvo dopušta da se u nekim slučajevima kazna može odmeriti ispod minimuma propisane kazne za određeno krivično delo ili se čak propisana kazna može zameniti blažom vrstom kazne. Ublažavanje kazne omogućava da kad se i sa ublaženom kaznom može postići svrha kažnjavanja, izrekne ta blaža kazna koja je odgovarajuća za konkretan slučaj. U našem krivičnom pravu ublažavanje kazne je ograničeno osim kada je oslobađanje od kazne predviđeno, pa iz tog razloga predviđeni su sledeći zakonski okviri. Ako je za krivično delo kao najmanje mere kazne propisan zatvor u trajanju od 10 ili više godine, kazna se može ublažiti do 7 godina. Ako je za krivično delo kao najmanje mere kazne propisan zatvor u trajanju od 5 godina, kazna se može ublažiti do 3 godine zatvora. Ako je za krivično delo kao najmanja mera kazne propisan zatvor u trajanju od 3 godine, kazna se može ublažiti do 1 godine zatvora. Ako je za krivično delo kao najmanje mere kazne propisan zatvor u trajanju od 2 godine, kazna se može ublažiti do 6 meseci zatvora. Ako je za krivično delo kao najmanja mera kazne propisan zatvor u trajanju od 1 godine, kazna se može ublažiti do 3 meseca zatvora. Ako je za krivično delo kao najmanja mera kazne propisan zatvor ispod 1 godine, kazna se može ublažiti do 30 dana zatvora. Ako je za krivično delo propisana kazna zatvora bez naznake najmanjeg vremenskog trajanja, umesto zatvora može se izreći novčana kazna ili rad u javnom interesu. Ako je za krivično delo propisana kazna zatvora sa naznakom najmanjeg vremenskog trajanja, umesto zatvora može se izreći do 10.000 dinara. Licu koje je ranije bilo osuđivano za isto krivično delo ne može se ublažiti kazna. Što zbog interesantne teme, što zbog naših gledalaca, čini mi se najvažnije zbog načina na koji ste vi večeras govorili o istoj. Nekako nam je vreme proletelo. Evo imamo svega 2 minuta do kraja, tamo toliko, da kažemo, za jednu završnu reč na temu o kojoj smo pričali cijelo večer. Šta je ono što biste vi poručili ljudima koji nas sada gledaju, baš vezano za temu? Pa evo, prvo bih poručio da se pridržavaju svih pravila, da ne dođu u situaciju da im je potrebna pomoć advokata i da im je potrebno da gledaju ovakve emisije kao što je vaša, da bi se edukovali u tom smislu. Ja bih pre svega, evo, negde, da kažem, na ovaj način apelovao možda i na sudove, ali i na građane prevashodno, da pokušaju da koriste sva ona zakonska rešenja koje krivični zakon omogućava. Nažalost, u našoj sudskoj praksi i kaznenoj politici prisutna je preširoka primjena kazne zatvora. Tako da se praktično, za razliku od Nemačke, gde novčana kazna predstavlja negde 80-85% kazni koje se izriče učiniocima krivičnog dela, u našem pravnom poretku je kazna zatvora ta koja se izriče i uslovna osuda, o kojoj nismo pričali, ali evo ukratko prosto ćemo reći. Prosto mi je žao, nekako nam je proletalo vreme. Često. Uslovna osuda je mera upozorenja gde se licu izriče kazna zatvora koja neće biti sprovedena ukoliko u određenom vremenskom periodu ne izvrši novo krivično delo. I ta mera upozorenja sa kaznom zatvora praktično za najveći broj učinilaca krivičnih dela ovako okružuje što se tiče kažnjavanja. I postigne svrhu. Da li postigne, ne postigne, ne znamo. Negde postigne, negde ne postigne, jeli kazna je uvijek individualna, ali bi trebalo da sudovi više izriču novčane kazne i kazne rada u javnom interesu. Kazna rada u javnom interesu koju nismo, evo sad je prvi put spominjemo, je kazna koja je
vrlo praktična. I to je ono što su nekada u socijalizmu rekli, nek ide tamo u zatvor, nek tuca kamen. To je negde dođe kao nešto slično, da lice koje je opet izvršilo neko blaže krivično delo treba da uradi nešto što je korisno za društvo, da svojim primjerom pokaže da može nešto da se uradi bez obzira što čovjek pogreši, uradi nešto što je dobro. I mislim da bi sudovi trebalo više da primjenjuju tu kaznu kao i novčanu kaznu, jer svest naših ljudi je takva da uslovna osuda, vi kod uslovne dobijate osuđujuću presudu, ali vi de facto nemate nikakvih posljedica. Da, faktički ne trpite nikakvih. Ako vas, što kažu, što Toma Fila, moj mentor, kaže, ako ti udariš čoveka po džepu, dobro će on razmisliti drugi put da li će ili neće uraditi ili nešto što je kažnjivo. Ili ga nataraš na neki rad. Ili natere da kosi travu. Ili... Jeste. Veliko vam hvala što ste večeras bili, reći ću, naš gost, pošto vidim da su i gledaoci bili vrlo zadovoljni našim izborom. Hvala vam još jednom i vidimo se u nekoj od narednih emisija. Ja se nadam iskreno. Hvala i vama što ste i večeras bili uz nas. Ja vas čekam i sljedećeg ponedeljka na našoj televiziji sa nekom novom temom i nadam se jednako dobrim advokatom. Prijatno.